Šta je sve bilo? To se događa i ovde. A ja sam te upozorila, Miona. Ne možeš da pobegneš. Pa si saznao nešto novo u ugovorima. Ispalo je upravo onako kako si ti hteo. Ostavi se zabrana Mione i mene. Moraš hitno napraviti. Hajde, brzo. Uopšte ne znam kako ona mene nagovorila se pojavi. Zvala si Mionu zato što si htela da budemo načisto, tako? Boje se oni, moje tasu. Kaltanski krug više ne vlada zabrana. Ko zna, možda bi trebalo da se bojimo i mi. Stefane, ispašću kriva za sve. Molim te se vrati. Kalkanski krugovi, subotom i nedeljom, u 20. Na prvom.